Saradnja između Radio Peja, Radio Goraždevca i nevladine organizacije Mladi volonteri pokazala je koliko su lokalni mediji važni u današnje vreme, kada se društvo suočava sa sve većim brojem dezinformacija i manipulacija u javnom prostoru. Kroz zajedničko izveštavanje ove tri organizacije radili su na jačanju komunikacije među zajednicama. Glavni odgovorni urednik Radio Goraždevca Darko Dimitrijević rekao je da su ovakve inicijative značajne za lokalno informisanje i međusobno razumevanje. Kada imamo jednu koaliciju poput ove koja uključuje medije na više jezika, zaista to ima jednu posebnu vrednost. Posebno kada imamo kritične situacije na lokalu, jednostavno možemo da sarađujemo i kroz ovaj projekat smo uspeli da napravimo takav neki sistem i da izgradimo poverenje da recimo kolege iz Radio Peći uvek pozovu kada se nešto dogodi u Goraždevcu ili kada mi čujemo da se nešto desilo u Peći, uvek pozovemo njih. Tako da je to jedan klasičan primer kako bi u stvari trebalo da se radi. Predsjednica nevladine organizacije Mladi volonteri iz Vitomirice Raisa Nurković navela je da je saradnja imala veliki značaj i za mlade u bošnjačkoj zajednici. Mogu reći da su iskustva veoma inspirativna, da smo imali odaziv mladih veoma veliki, da smo pisali priče o mladim aktivistima u bošnjačkoj zajednici koji su doprineli bošnjačkoj zajednici na različite načine i koji na različite načine čuvaju našu tradiciju, našu kulturu i bosanski jezik. Publika je bila zadovoljna, dakle gledaoci koji su posmatrali naše priče iz meseca u mesec pokazali su interesovanje za ovo. Novinarka Radio Peja Dardana Kastrati istakla je da je zajedničko izveštavanje donelo novu dimenziju u radu lokalnih redakcija. Kao Radio Peja imali smo zadovoljstvo da budemo deo ovog projekta. Imali smo priliku da izveštavamo o svim pitanjima koje su važne za mlade, o temama koje su aktuelne, ali i o onima koje nisu dovoljno zastupljene, a trebalo bi da budu. Suština je bila u zajedničkom radu i saradnji sa drugim partnerima. Takav pristup doprinosi boljem razumevanju i povezivanju zajednica.